Evo neki primjer, da recimo, evo, ti si sad doma i gledaš na televiziji, gledaš Ligu prvaka, recimo. Znaš, i gledaš i za kog navijaš, za naše. Što će reći, izabereš jedan od dva Manchestera ili Atletico ovaj, Atletico onaj, znaš, toliko su naši dobri. Ono. I ovaj, i sav si onako... Dodaj mu. Fau. Sav si ono... I misliš u tom trenutku da je to tvoja energija i tvoje raspoloženje do kraja života. Dakle, gotovo je. Znaš, i dok ti to gledaš, u jednom trenutku, ovako negdje na 180 stupnjeva, ugledaš ljubav svog života. Ona je naučila, znaš, ono, da ti ne ulazi u kadar dok gledaš nogomet. A vidiš, ovako stoji i... Nešto se uzjebala, kužiš. I sad, ovako, daš, ono, ipak je to tvoja žena i ti se tu, ono, daš, ovako pokreneš i... Ako puno, s puno ljubavi, kažeš... Šta je? A to je za njoj dovoljno. Eto, njej. Vidi šta sam kupila. Vidi, pogledaj. Znaš šta je to? Znaš kaj je to? Ti sad gledaš nešto crno i ono kao... Ja, to crno rublje donje, jel? Veš, da, dobro. Ali dobro, znaš zašto sam kupila? Ja, da, to je za ovaj... Za ovaj seks, jel? Ja. Dobro, aj, bit će, gajde. Biće. Ove godine biće. Ajde. I sad... No, ti si on, izviš nju, onako, ma da, vi, samo 500 kuna, 500, samo 500 kuna. 500 kuna! Ujednom, znaš, ono, 500 kuna za dvije crne krpe, 500 ti crnih sunaca, jebem. Mrš, jebi se sama. Evo,